Vreme za napad! Nigele! Nigele! Pogledaj nas. Neprilagođeni. Toksična žaba i čudak neletač. Tako različiti, a opet isti. Moj dragi, spavaš li? Dobro je, družimo se i sve, ali istina je, imam potajne sne. Volim te. Različita bića, mađaba, jedna ptica, jedna žaba, vole se, moja srce već zna da je to sudbina. Da možemo da grlimo se, to je divno, zar ne? Uče poklabi skroz jer bi naduo se. U licu poplave Čak, bljak. Al, dragi, pazi, život je krut i pomalo škrut, od druge će ptice čekati smrt. Daj znak, vidiš li? O, mi smo svoj sudbinski, jer to je Romeo, ja Julija, tako sjajni, ali kad pipnem te malkice, možeš da kladiš se, to je kraj. Plačem, znaj, ubija naša otrova.